Nema da me štipaš, bre. Ne štipaj me, bre. Koga, bre? Videli ste, pa Janjoš, kuka, mučenik. Znači, taman se smirio, taman sve je normalno kad ono me džuti. E, ajde da damo još nekome priliku da nam se javi, da nas pozove. Ajde, i ovo je... Izduo. Ne, Vojin, Jovin. Jovin Vojinović, Vojin Jovanović. Jovin sin. Jovanović, Zmaj, Jovin, Zmaj. Starog Jovanovića, sin. Voja Jovanović. Nije uspeo. E, sine, vidiš kako, sam ti rekao da ideš u WC. Da osvoji Duks. Sam ti rekao. Dakle, idemo ovako. Daćemo priliku da nas pozove, Živana Babić ima 3 minuta u 8:03 se završava njen tren, ono... Ajde, Živana! Ajde, Živana! Živka! 3 minuta imaš, Živana. Imaš 3 minuta. Ljudi, Iva je u Dubaju, rekli smo vam, odmara se, ono, boli je baš uvo za nas i to. Ajde mi bar da vidimo šta ona radi, kako se to, kako se živi u Dubaju. Gledamo neke... To, znači, najavili smo vam da je ona otišla na odmor i ostalo. Vidimo neke njene fotke, video snimke itd. Može li da se vidi pre svega, sve vas koji niste uspili, ispratite polazak aerodromu, normalno to. Sve mora u fulu. Kape, aerodrom Novaka Đokovića. Evo ga, krenili smo. Idemo. Ide gaz, što bi se ono reklo, bravo. Može li fotka jedna žene šta su radile kad su stigle na aerodrom normalno, pa naravno isfotkale pasoše i tako dalje, da se zna da se ide, evo, jedan bumerang. Znači, vidi kakvi su ovi pasoši. Sad su i pasoši su postali s pedigreom, druže. Nije više pasoš normalno crveni naš, pa piše pasport, nego ima i roze, pa ima i nalepnice. Obučen je pasoš. A? Obučen je pasoš. Obučen pasoš, tako je. Imaš styling sad za pasoš. Pa nisi, ako nisi obukao pasoš, da li ti uopšte i putuješ? Imaš, da. Čuti tu. Imaš fashion police za pasoš. Dobro. Šta se radi kad si uđe u avion? Pitanje, pitanje. Šta se radi kad si uđe u avion? Pa... Moraj to da se zabeleži normalno, daj da pogledamo klip. Pa sedimo u redu. Normalno, pa da. E, vidiš. Sad 100% poletanje ili oblaci? Molim, poletanje ili oblaci? Da. Makri, kako znaš, daj da vidim. Ti lud. Daj odmah, znači predivno, daj odmah i sljedeći klip, samo to kad stignete, vi ga pustite. Znači oblaci, oblaci, oblaci i... Dubaj, bit... Prizemljenje! Ma vidi ovo, mili, pa te, e, u Dubaju nekako sve lepše. Ja uopšte ne gotim Dubaj, ba išto. To? Pa ne znam. Pa ti ga onda Dubaj, brate. Ti ga Dubaj! Dubaj, brate! Ne, ali majke mi ja ne gotim, ne znam. Dubaj, a? Trebao sam njim sa Šebezom i sa Manelom, brate, ali nisam. Pozdrav za njih, nadam se da uživaju. A i ti si sada trebao da budeš u Dubaju, jeli? Pa trebao sam da idem sa Šebezom i sa Manojom, ali nije mi Dubaj nešto, brate. Previše mi je to veštački sve, ja ne volim. Nismo ni počeli da radimo, druže, nije zlatački. Meni je, na primer, Ada Bojana za Dubaj... Ti je lud, brate. Pa pre bišu na Adu Bojanu. Ada Bojana ili Adu Dabi? Abu Dabi? Ne volim uopšte taj to... Isto to, a? Nije mi to, ne znam, ne znam kako ti objasnim. A istok, ovi, ili istok Pavlović? Sve mi je to odjednom sve napravljeno to, tako, nema mi neku, brate... Ili ti je čovjek od tradicije, integriteta? Nije tradicije, nego, brate, brate, odeš negde gde ima dušu, bre. Dobro, znači, okej. Znači, Nadu Bojanu, bre, jedna čekam, bre, dobro. Daj, molim vas, da nastavimo, ovaj... Smeš da idemo? A? Idemo Nadu Bojanu. Nadu Bojanu. Tebra! Čekaj. Dobre. Poslijem. Ajde, daj. Šta se dešava? Iz kola, normalno, telo... Hotel, sad hotel, soba, lift. Ajmo.
Evo, Filipe, vidiš da imaju duginim bojama, tako da oni bi voleli da ti odeš tamo. Ne, okej, lepo izgleda sve to, ali meni Buraža živi u Dohi već 6 godina, nisam jednom bio tamo. Gde u? Ne volim, u Dohi. Držiš mi u epohi. Ajmo dalje. Čekaj me, brate. Ajde, bre, ne smaraj me, bre. Dobro, bre, brate, šta ti je? Sad će hotel ili iz lifta ili u hotelu ili soba. Ja ne znam, ja maturi sve što više ovo gledam, ja kao da sam tamo. Pusti me, malo duži vam. Ajde, duži. Znači, ubijaš me. Ubijaš me, kjevim. E, ali nisam gledao, stvarno ne znam ništa. Ajde. Sad ne znam, što se tebe tiče, sad kreće sadržaj onako malo jači, razumeš? I to kako ćeš ti ovo izdržati, fotke su u pitanju sa plaže, normalno. Sa plaže. Nemoj da pogledamo, molim te. Eto, Iva, znači, normalna priča. Dubaj, fotke, ceo fazon. Sigurno je napravljeno 476 fotografija, ove 3-4 su odabrane kao... Znam tačno, Tevra, proceduru. Kako ide procedura? Pa procedura lupan kreće u 11, završava se u 3 popodne. Šta to znači? Što tiče slikanja. Objasni. Pa Tevra, ja je slikam, pa onda ona uzme, pa opet, pa mora vam, pa pomeri se vamo, pa šušni, pa vrati, smanji ovo, pa se okrene ka suncu, pa ovo, pa ono. Ti si fotograf. Tako da smo nastavili vezu, ja bi do godine bio profi fotograf. E, i, jel možemo s krana, da, molim vas, ovo želim nešto da demonstriram, samo izađite, da ne bi mi glavu ovo polomilo. E, tako. Ono što smo mi ovdje pokušali da vam u emisiji objasnimo, sećaš se, kad smo pričali kako se hoda. Aha, i ono kao okret, iz nehata. Razumeš? Iz nehata. Ajde sad krenim. Krenim. Aha, da. Sada ćemo vidjeti i to. Ajde. Molim vas. Ajde. Obaj. Pa dobro, nije se skroz okrenulo. Nije. Ja kao ne znam da me ti snimaš, aj spontano, kao ja se brčkam u vodi i to. Bravo, Ivo. Legendo. Samo ti nama šalje ove klipeve da mi vidimo to kako je u Dubaju, kako se tamo brate, živi. Brate, barem ću da pocrni, brate, da izbaci negativnu energiju, da, brate... A? Kao, vitamin D, ili tako? Vitamin D. Ima da ga do leta... E. Tako je. Tako je, eto, lepo. Vitamin D. Nadamo se da uživate, devojke, eto, to je to. Imao još jedan klip. Još jedan? Izdrži. Ne znam koliko ima. A, nekako ti nije plaža. Pa, vidiš kako, mislim, dobro, možda meni neko i... Ne, fali mi nešto tu, nema, brate, sve je nešto... Kapiraš? Da. Gde je talas, brate, gde da zgaziš na kamen, brate, ili na ježa, ili... Na iskorišćen prezervativ. Da, brate! Gde je iskorišćen prezervativ da pluta po vodi? Gde je meduza i... Razumeš? Iz Male Azije. Da. Cirkus total. Dobro. Pogledali smo, naravno, izveštavat ćemo vas mi, ako niste u prilici da pratite šta Iva radi, kako je u Dubaju. Može Iva da pošalje ako... Hoće. Naravno da hoće, nemoj ništa da se sekiraš. Ako uđe u grupu uopšte za emisiju. U ponedeljak ćete vidjeti cijelu priču. Idemo da pogledamo jedan dodatak koji su nam poslali kada je zadrugo pitanje ovaj pregled noći. Znači, vidjeli ste, totalno je odjeknulo sada to da su se pomirili Maja i Janjuš i ponovo su zajedno. Vidjeli ste da su započeli neku svađu, to nemoj da me štipaš itd. itd. Ali smo dobili još jednu, evo, znači nije dugo trajalo pomirenje. Janjuš. Gledajmo, molim vas, ovo je fantastično, uživat ćete u narednim minutima. Znaš kad Janjuš cokćao? Mokro, kao u Dubaju, druži.